U Kladorovu su završeni radovi na rekonstrukciji niskonaponske mreže od centra naselja do osnovne škole i zaseoku Brezovica. Tim povodom mesnu zajednicu Kladorovo u ponedeljak 5. novembra posetili su predsednik opštine Duško Nedinić, pomoćnik predsednika Saša Živojinović, kao i predstavnici elektrodistribucije Požarevac. Čast mi je da vas pozdravim ispred saveta mesne zajednice. Ja sam Goran Gavrilović, da vas pozdravim pošto ste došli medijski da propratite ovaj naš događaj. Hteo sam da pozdravim predsednika opštine, lokalnu samoupravu koji su došli da poprate isto ovaj događaj koji jednu rekonstrukciju električne mreže do škole, od sela do škole u dužini od 800 metara. I jedan deo koji se sad trenutno u fazi rada od sela prema Brezovici, koji smo dobili od EPS-a. Hteo bih da pozdravim direktora i predstavnike EPS-a koji su došli da proprate ovaj naš događaj i da im se zahvalim što su videli naše probleme i koji sa čelom sa predsednikom opštine i lokalnim samoupravama koji uvek nama izlaze u susret u našem naselju. Pa dobar dan, evo prvo da vas pozdravim sve u ime lokalne samouprave, u ime ovde prisutnog predsednika opštine gospodina Duška Nedinića i naravno kao što predsednik mesne zajednice, saveta mesne zajednice reče, mi smo danas ovde povodom puštanja u rad ili ono što se kaže završetka rekonstrukcije niskonaponske mreže u dužini od nekih 800 metara koja je rađena ovde ka školi i tamo prema naselju Brezovica koja je, ja bih rekao, jedan duži niz godina mučila prvenstveno školu koja nije imala dobro snabdevanje električnom energijom i mi se nadamo da će ovom rekonstrukcijom taj problem konačno biti rešen. Naravno, ja koristim priliku da se još jednom zahvalim Dejanu Saviću, gospodinu Šljukiću, direktoru iz Požarevca, koji su uvideli ovaj problem i ovaj problem na veliko zadovoljstvo svih nas rešili i nadam se da ćemo i u budućnosti imati ovako dobru saradnju i da će još puno investicija doći i u mesnu zajednicu Kladurovo i u opštinu Petrovac na Mlavi. Dobar dan, želim da vas pozdravim ispred tehničkog centra Kragujevac, odseka tehničkih usluga Požarevac i poslovnice Petrovac na Mlavi. U ime zaposlenih u poslovnici, u svoje lično ime, hteo bih da pozdravim ovom prilikom predsednika opštine Duška Nedinića sa svojim saradnicima, naravno i moje drage kolege koji su danas ovde sa nama, Dejana Savića, koordinatora distributivnog područja Kragujevac. U Kladurovu smo uradili rekonstrukciju 800 metara niskonaponske mreže zamenom drvenih stubova novim armirano-betonskim stubovima i alučeličnog provodnika SKS pletenicom 70 kvadrata. Radilo se u dva pravca, jedan pravac ka školi, jedan pravac od 400 metara ka zaseoku Brezovica. Meštani ovde bolje znaju o čemu pričam. Izvođenje ovih radova i rekonstrukcija ove mreže pomogli smo svima koji ovde žive u smislu kvalitetnijeg napajanja električnom energijom i stabilnijeg napajanja, naravno. Što se tiče škole, ona ovom rekonstrukcijom mreže rešava dugoročno svoj problem u napajanju električnom energijom. Evo, kao što i ovom trenutka vidite ovde, zna izrazito jako da duva vetar, poznata naša Košava, pa su dosta neprilika imali na mreži ovom rekonstrukcijom i to smo rešili. Moram da kažem da u okviru održavanja elektrodistributivnog sistema koji pripada delu odseka tehničkih usluga Požarevac i poslovnici Petrovac na Mlavi, intenzivno se izvode radovi na celoj teritoriji opštine Petrovac na Mlavi. Zaposleni koji rade u poslovnici Petrovac se maksimalno trude da iskoriste ovo lepo vreme i što više vremena provedu napolju na stubovima u okviru održavanja. Kao što sam im pomenuo, tu je i izvođač koji kao treće lice radi za nas po ugovoru o održavanju, firma Gorionik. Saradnja je veoma korektna na najvišem nivou. Tu je lokalna samouprava na čelu sa predsednikom opštine Duškom Nedinićem. Tu su mesne zajednice u kojima mi radimo. Sa svima smo u dobrim odnosima. Koordinacija je neophodna za izvođenje ovakvih vidova radova, tako da građani mogu da mirnije čekaju lošije dane koji nam dolaze. U narednoj godini mogu da najavim još obimnije radove u okviru održavanja. Naravno, opomenuću i sektor investicija EPS distribucija.
Ja bih želela da se u ime osnovne škole Ivan Šerbanović u Ranovcu i područnog odeljenja ovde u Kladurovu zahvalim pre svega predsedniku opštine gospodinu Dušku Nediniću i njegovim saradnicima, naravno i predstavnicima elektrodistribucije koji su danas ovde sa nama, kao i predstavnicima mesne zajednice Kladurovo, što su eto uspeli da reši jedan dugoročni problem koji je postojao vezano za našu školu, a to je problem oko napajanja električnom energijom. Tako da smo eto danas baš onako posebno srećni i zadovoljni obišli našu školu u područnom odeljenju. Hvala svima na tome i eto možemo da nastavimo dalje radove što se tiče same škole. Hvala.